Aj stani, ja ću preko tebe. Ne, ajde. Ne, da. Aj pokušaj da se prevrneš. Skoro. Ovog desno, ovog gdje. Uf, znaš što sam prošao ispod njega? Vidio sam. Ju. Ovo je bilo da, ja. Baš kad sam lagao na kraju, puštao sam. Vidi ovog. Što ti udario? Sad ću ti jebati mater. Vozi. Vidi ovog. Ok, taj hoće nas ubije, dobro je. Mrtav je. Previše je dečko mrtav da bi nas ubio. Aj na ovu misiju započinjemo. Šta sad trebam da uradim na A? Ovi su bolesni, ovi NPC-evi. Treba ih zapaliti sve. Trebam da ubijem. Ok. Ne, sjebao sam, šta, what? Šta trebam da uradim? Šta se desilo? A target was destroyed. Ne smiješ da uništiš. Ja sam uništio kamion. Hack the target. Aha. Vjerojatno ćemo morati bežat od njih nešto. Ja ne mogu da ubijem ovog čoveka ovdje. On me ubio. Ja znači ne mogu... Mrzim ovo. Što moram iz auta ovako da pucam. Kako retardirano. Sam slučajno opet... Što si uništio? Nemoj da uništiš. Bile su mi na raketama i lik me puca, nisam imao ovo. Ali ja pucam u njega 30 minuta i ne mogu da ga ubijem. Ne! Kako me ubio? Aj jebe mater više. Ok, ajmo zajedno. Ajmo zajedno. Ajde. Ok, pull sam. Radi. Da, gotovo. Moram. Ajoj, Ja, ovo nije pravi. moramo avion da jurimo. Ajde, radnik beži. Baš taj što poleće moramo da jurimo, drži ga. Jebote, koja glupost. O ne! Neće poleći. Kako retardirano. Molim te. Da, samo jedan. Aha, groja. Dođi, požuri. Ja letim. Kako letiš? Šta da uradim? Idi na onaj mod za vodu i onda CTRL levi. O, gdje ste? Zar nije rekao 50? Klikni. Ok. Ja sam mrtav čovjek. Nemoj da umreš sam. Ups. Ja ne vidim gdje su. Aha, klikni E. Samo klikni E. Ja sam... Pa? I imaš night vision, Pa, tako sam svo vrijeme bio do sada. Šta ti ti? On tam, au. A jebem misiju, brate, 1000 likova ima. Ne mogu, umro sam. Jebe mi mater svima. Ne znam kako ih je toliko tamo gore, jebote, baš ih je previše. Jebote, ima ih milion. I nikog ne vidiš. A, odakle? What the fuck? Dobro, ne baš 100.000%. Lik je ugličovo bio inače propao je kroz ovu ogradu. Dobro, ubio sam ga. Ubit će me još na kraju. Dole jedan, vidim ga. Ček, sad ću ga ubiti. Odakle me puca ovo govno? Dole, ubio sam ga. Ja, drugi ne znam gdje. Jebote, ali nam je lik napravio problem, ono, Ovo je posljednje, bukvalno. Evo to, ovo je baš veliko. Vidim ga, ubit ću ga.
Evo ga digni. Nice, mrtve. To je to. Dobro. Aha, neko me puca, Grujo. A? Neko je pucao bio upravo. Tvoje kuća. Nemoj letiti. Ne letim, bukvalno ne diram ništa. Šta se dešava? Ušao sam tamo. Šta radiš? Aj nemoj, Ušao sam molim tamo te. gdje je pilot, kako se vraća na helikopter? Okej, ovako. Sve mirno i staloženo, okej. Nemoj, shvataš da ne treba to. Kako si izlazi odavde? Sa F se izlazi. Okej. Okej, ti vozi ovo. A šta treba da uradimo, meni nije jasno, jebote. Trebaš, ajde Gruja, sleti ga tačno na drop, tačno na ovo ovdje. Ušte ja ne znam da vozim, to sranje prepuću tebi to. Jebo, misija, ma. Gdje hoće više ovaj bolesnik da sletimo? Gdje da ti sletim? Iš na glavu. Ovako. Gledaj da ga ubiješ. Sad ću ga ubijem treba, jebe. Ne, mene da ubiješ samo. Ne! Jel možemo komplitovati misiju? Šta, brate, šta? Šta hoćete, koji... Čekaj, ne, čekaj, ne, spusti. Ne, spusti. Ne, pazi da me ne ubiješ. Spusti, čekaj, ne, ozbiljno, ne, čekaj. Ne mogu da spustim jer su retardirani. Ubijao si ljude. Čekaj. Kaže, meni piše help the Avenger to drop off. Znaš šta ću sad da mu uradim, Ne, brate? ne. Ali sam ujebo sunce. Oj, molim te. Ne. Nemoj da moramo sve iz početka. Jebe. Pa mene neko zajebava. Pa mene neko zajebava. Znači mogu da se kladim da me neko... Ne, samo uđi, dobro je, samo uđi. A Luka, pomeri se. Molim te, samo pusti. Ne znaš da voziš to. Znam, naučit ću, ajde. I ti si Ne naučio pred 20 sekundi. Druže, ja znam kako se vozi avion i ti ne znaš. Ti sjebeš uvek kad vodiš avion polupaš. Gdje moram da vozim? Majmune nisko leti! Sam ti rekao. Leti nisko. Aaaa! Šta je ovo? Ne vidim ništa. Ja mislim da je to. Brate, ali nije. To je normalnim ljudima, to je normalno. Ali ovima nije, zašto to nije normalno, ne znamo šta treba da radim. Evo ga, ne nije, okej. Uspelo je. Ne. Kurac je uspelo. Čekaj, možda moramo da pričamo s ovima, na. What you want, man? What you want to me? What you want? Ajde mu krademo auto, brate, pobegnemo. Evo vam Avenger, jebo vas on. Čekaj, moram na ovaj torč, verovatno. Aj pusti mene da probamo. Ajde opet, probaj ti. Sad ću ga izreckam ovim bodljama, kontaš. Napravit ću shake od njega. Nemoj baš, ali eto. Malo iza, ne. Tu. Neće, probao sam. Sad završi tu. Ne, vidi, moraš ovdje gdje sam ja, sad ću pokazati. Na tu žutu tačkicu treba da bude avion. Probao sam. Ali mora krug od aviona da bude na celoj žutoj tačkici, mislim. Koji krug od aviona? Onaj manji. Sad ga sleti. Još malo, sad ga sleti. Bukvalno sam na tome, bukvalno, ne mogu više. Ništa, ovi su ga samo sletali ovdje.
Pa jebote, da li je ovo normalno? Pa samo nama. Nikome drugome, ovo se ne može desiti samo nama. Pobijemo pola Evrope i onda ne možemo da sletimo avion zato što se eto nešto se desi. Čekaj. Sad ću bre da izrežem pola Evrope, desite bre. Ne. Što si uleteo tu? Što si tu uleteo? Čak nisam ni umro, mi veruješ. Ubio sam agent. Šta radiš? Ne. Jebeno radi. Teo sam da eksplodira. Brate, zašto ne mogu da... Ja mislim ja znam kako. To je dobro, ako znaš kako. Jo! Trebali smo točkove! Točkove smo trebali staviti, ne vjerujem! Točkovi su bili problem. Kako su se stavljali točkovi? Na G. Jebem, sad. Mogu bi ovo da snimaš. Snimam sve ovo. Au, mogu. Čuje se onako. Udarit će te traktor. Neće, dobro. Vidi ovog debelog bre. Što je pobegao? Pa nije pobego, zapravo je crven meni. Ajde, debel. Nemoj smarat, nemoj brate, hoću da se tučem s njim. Dobro, ajde. Hoću ti reći. Ne se gledam. Nemoj. Ovo staklo. Nemoj, uđi, ajde. Tako da se čuje bolje. Što? Ovaj lik ima pištolj, pazi. Ubio sam ga. Aj pucaj sam u torbe da vidimo da može da eksplodira auto ako se puca u torbe. Kakve ti ideje imaš, jebote. Točkove smo trebali staviti, ne vjerujem!